lepo druženje koje je usto i korisno jer će deca naučiti, a i odrasli, kako izgleda to bojenje tekstila, bojenje na tkanini. Ideja je se rodila u sklopu toga što treba osmisliti program za manifestaciju Muzeji za 10. Tema je ove godine budućnost muzeja. Ja mislim da budućnost muzeja jesu i ovakve radionice, ne samo ja, nego je to uopšte trend u muzeologiji. Tako da jedno ovakvo druženje doprinosi tome da obeležimo manifestaciju. Danas je inače noć muzeja, mi nećemo imati program u toku noći, ali je ovo u neku ruku obeležje tog dana. Tako da od 12. do 18. mi smo eto u manifestaciji Muzeji za 10. Ovo je nešto što može da se vidi, što se izvodi ovako da kažem fizički u ovom realnom svetu. Ono što traje od početka, 12. smo otvorili, danas 15. imamo radionicu, ali od 12. do 18. su na našoj, sukcesivno se objavljuju tekstovi kustosa muzeja koji se odnose što na materijalnu, što na nematerijalnu našu kulturnu baštinu i tiču se i jednim delom i predmeta, postavke, tako da svi oni koji imaju neko interesovanje za našu tradiciju, našu kulturnu baštinu, mogu da prate i ove tekstove. Tako da je to, da tako kažem, pozadina onoga što se ovako dešava u postavci i ovdje u dvorištu. A da ne bih propustila, poseta postavkama našim od 8 do 5, do 15, odnosno do 17 je i što se tiče ove naše postavke ovdje u kući Porodice Hristić i stalne arheološke postavke prostoru Pirotskog grada. Pri tom, za one koji su onako malo željni nekog istraživanja što se tiče ove manifestacije, naći će na sajtu manifestacije www.muzejsrbije.rs uslove konkursa za najbolju fotografiju, za najbolji, najkreativniji video koji se održava sa temom Moj omiljeni muzejski predmet. Tako da do 18. svi oni koji bi da učestvuju na konkursu mogu da vide uslove konkursa na adresi koju sam rekla, a mi smo ovde da pomognemo oko izbora omiljenog predmeta i ono što je bitnija karakteristika propozicija konkursa jeste traži se kreativnost i zanimljiv prilog da traje 3 minuta i da je video zapis sa svakome na volju i na sposobnost, način i tako dalje kako bi to osmislio. Tako da su to neke aktivnosti u okviru ovogodišnje manifestacije Muzeja za 10.